bira nešto, razumeš, ne znaš da ćeš ali pogađa. Svi pogađaju, tako da samo izbjegnuti to, kada su i ljudi klinci deserka, to je, znači, kog čuva deserka, ili ovaj plan 26 njih, samo što ti raspolje, ne si lazi, sve pogađa. 27, da. Vidjet ćemo ko će njega. Svi uzimite, osim Niđe i Jeremića koji čuvaju Mačka i Jasovića. I odbrana jako mnogo. Moraš to ozimaš zato što je navodno iz blokova izlazi i šutiraju sve. Svi šutiraju, svi šutiraju. Bukvalno svi svaki se priče, znači čim vidiš da se pravi blok za šutira, izlazi odmah šutira. Jako da ti neče.
sa polulažem.
Sa protivničke polovine, pa ti si car, bro. Šuti ga opet taki. Šuti be. Na kraju 52 Tvrđava, 46 Bolsen Dragons. Ovom pobedom je Tvrđava na 8-4, dok su Dragonsi na 9-3 skoru posle 12 odigranih utakmica.